Elhamdulillah, sve šta imam, sad ti pričaj svoje ako sam zelala. Ja nemam šta pričaj, si mene traviži. Ima, kaže, preskočila je. Kaže, sad ne znam jesu čuo. Jesam. Sve je lijepo, kaže, samo ti ne može nikako haman halal što je nis poljubio. Ja, je rekla sam da nisam. Sve si biće poljubio, pa mamu i babu, kaže. Jesam, sve. Sve, kaže, uđa puncu, kaže, puncu samo. To je da njoj je lakša ambulan. Nek ti, opet, eto, sve pribori, opet 50 godina, kad god je godišnjica, on meni kupi. Jo, nema šta reći. Pješke hodim, da zlato ne budi, zlato spava. Koga nađe? Ti njega ili on tebe? On mene našao. Prije 49 godina i 11 mjeseci. On je mene našao, on je kad sam ja bilo prijelo, došlo nama na mug, to će Šarića. Dobro. A u mene brat bio oštar. Kad dojde mene onda jedna kolegica kaže, hajmo kaže imao prela. Ode ja kamo. Haj kamo imao sok, mislite da te ponesi, ja bila pa eto učeše. Šta ti? Evo da ja saznam odakle. Šta ti ja lali? Hajde ti sok, hajde. Ej, dodat ću ja na njezdu priču. Eto šta, hvala te, dobar. Možda ti je bio šta neugodno pa pogreši. Ne, ne. I došli Šarića, on je tam kad dojde mene onda jedna kolegica, hajmo kaže na prela. Jer koja bi rada bila, ne dom je brat. A brat, je li pravi brat ili pravi brat? Mene brat to što bio, ne dao mi, nisam mucao pamtila. Kad ja brat kaže ne može, i mi legli, bio mi Šeri iz Vukotića, Havo, pol sestra i čovjek njezin Latif. I oni tude kad ja, mi legli, kad meni neko na prozor baca kamenčiće. Ja na prozor, kad onda jedan komšija. Kaže, haj kaže, zoveo sam ti mom kaškovat. No joću, rekao ima onda, noćuju me. Nema veze, aj kaže, nemoj sad da me napraviš kao, hajde postat ću, kad on nije svet. I mi tako tude prišljamo, sad on hoće ženi, pa dići se ja odme prvi put da te vidim da se ja udavajem. A nisi ga u životu vidjela prije? Nikad ga ja nisam vidjela u životu. I odmah hoće se ženi? Ja, neću rekao. Pa kaže, bil mi dala sliku. I ja, u mene bila slika od moje, dok dajđišne. Ja njemu, ne imam šta, a ne volim ja lagati, ja sam u godinama. Ništa, ništa. I ko hoće ukrasti, joj to ne volim. I ja njemu sliku dadnem. I on je došao ovdje i rekne matere, evo kaže, ja se hoću da vidim cura. Uj, kaže, ma, šla dobra ti cura, ovo, ono, tam, vam. Sekra je bila živa, je ti s nju zapamtila. Ja, jesam. Vrijedna. Ja, i ona je bila, i prošla je godina do ona, ja njega više nisam vidjela. Nikad. Godina do ona. I opet ta došle, mi se tam naručili na prela, kad meni opet on dojde, govorim se jedan komšija ženio ozvola iz Dubravice. Ja hoću i sa mladom, menama, brat opet ne, on je volio popit. I mi, kad on ozgori za nama, i mi se dole vratimo. Dojde on, jeste li ište, nismo tam vam. I onda je dolazio 6 mjeseci često, ovaj sad nisam. I nije, sad došao on jednom, u mene bila nene, došao on traži cigara. I ja ti brat rekao, evo ti si rekao ovaj cigara. I on njemu onda bila 57 cigare. I on njemu, on daje, neću kaže, ja paru, u mene brat nije ti, neće. I moja beba, ona iz Dubravca, ona izviriva, kaže, keva, kaže,
halal, kaže, glavan govnovic, kaže, sam kosam od druga. Rekao, bebe, neke glavan, ko znao tu sad za njega udat, draga bebe, mene je bebe volila. I tu da je on došao, ja njemu dadim cigara i on se sad on opet tam često meni dolazio. Hoće se on zaručit. Begeni su te. I u kolićima gdje je škola dol bila, ona isto bila kao ono igranka. Ja hoću, meni brat ne dao. Nema govora. Došao on. A ja sam iz sela od tale momka, to je što je bio iz sela momka, to je sam bio kapric. U mene nema laž kapric. I oni su ozvane nanšao govori i ovi nanšao, kaže kuće, što da kada cure. Pa di ćeš ti, kaže, ići moje cure. Pa ićemo na pitanje, pa koga ostavi, vidit ćemo. To je tako prije normalno bilo. Pa normalno. Sad bi se pobili odmah. Ja, i došli on i on je sad stao taj fikret tude, stao i on pjeva. Rekao, što ćeš ti tude? Pa kada došao sam na tikre, rekao, dobiješ, odmah si dobio, rekao, kantom, voz. Za mene više nisu, je bio kapit. I ja sam istam ostala, tu sam se nođi zaručila. I on meni daje sat, rekao, ja neću. Evo tebi biser, onda su biseri bili 5000. Ja sam sestno mišla u zemlju, slikala se. Volila bi onu sliku sad vidit, ali uputale se, kod njima ovam se mi slikali. I ja onaj sa danijem biser i on došao ovdje, kaže, ja sam se zaručio. Nisam u mene divinu bio, kad tijela biti tuči pod otvorenje džamije. Ja sam sestno mišla, ona uzmala sva, ona bila trudna. Kaže, o to je Osman sad divio njegov brat, on je uništio i mam, kaže, brat, curu, kaže, ubi se Cifiru, ne znam koja. A ja sestru guram, nemoj kazivati da sam ja. Nemoj meldat. Ja. Kaže, mene sestra, ne znam ja. I tuda, tam vam, mi tuda sile, on izajde i mi dol topčić polje. I onda on je nanšao u svadbu, poveo, to je bilo, onda je bilo 15, ali mi je čeljade. Ja sam se sakrila. U mene saznala, bilo mi onaj odbrata dijete, bolestna. Kaže, došla u mene mlada, kaže, ona u mene gleda, a meni čas gleda ušta lić krav most. Kaže, ona, hoće se ti udat. Drago, rekao, mlada, u tebi uvijek ima viške. Ja vidim da su oni saznale. A u mene brat sam cigaru za cigare. Kaže, hoće se udat, ako se ukradeš, zaklaću te. O Bože. Ma neću, rekao, bolam burazer, odo ja uštala, od toga nema ništa. Ja kravu pomuzem i ja onaj, tamo u prigradu jednu ikone. Rekao, ako bi ko došao, nemoj da bi otvarala vrata, jesla se zaručila. Ja sam rekao, meni će sad trebati sve i svatovi doći. Droga, kaže, munira. Nema, rekao, od toga ništa. I ona tude kahu i šenišnu masnu istuku, onda je sad vidim. Kaže ona, de jednu emeranu, ko jo, strmo ono brdo. Isto neko zakuca na vrata. Kad ona otvore, šta je? Imao ta munira, kaže, ne ima, bižni moj mi na vrata napad. A ja sam u sobu kroz prozor, kiša liva, iz neba i stala. I ja te tamo u sobu, kad čuje ima dođe u mene mama, haj droga, keva, ubit će te, kaže, brat, evo i u kuću unša. Rekao, mama, neću se ja udat. Dojde u mene kolekcija, uj, kaže, hoće se ti udat. Ma neću se udat, bona salija, neću, nema od toga ništa. I ja ti opet moja mama dreći, dreka je stoji, hajde, keva draga, ubit će te brat. Oni su u kuću unušli. Ja unušla u kuću, red je gore, red je van, 13 je njiha bila. Kad vidi ona jedna mašla, kada vidi što je glavna. Vidi, kaže, lutka i ja u sobu. Moja bebe plaće, isto kao da je sad vidim plaće. Kaže, u mene bebe, hoće, neću se ja udat. On nije armiju služio. Šta ja znam, ni za armije doći, ja se jedno čudajem. Ne udajem stotinu puta. Ja se neću predomisliti, ali? Ja. Kaže, onaj, dojde u mene brat, kaže, keva, hoće se udat, rekao, neću se udat. Nije armiju služio. Sad ću mi kaže njega vam i njega ustavi. Kaže, on mene, hoće se ti udat, neću, nisi armiju služio. Ja tebe halal ima ni biser. Kaže, on, ja sam, kaže, odbio, kaže, armiju 3 godine. Haj, nema veze tobe, jare, meni isto kom da dojde nešto na uho, kaže, eto hoću. Moja bebe plaće, ja taj dan išla u trgovinu, nauzmala sebi svega i svačega. I sve sam ja, možda ću se bijelo. Ne, ne, neš.
I mi tu da je on onda ono, kiša pada, mene čekaju na prelo tam da ponesem gramofon da idem na prelo. Ono ti je bila svirač? Nisam bila, imala prije ni gramofon, ajde ko stijelo bilo. Pustiš muziku, ja. A svirač bila. I mi ta. DJ. I mi ti znaš, dođeš je puna se vera onda sabra, kada će ti malka uje cujke naručila, svatve sakrila se. Nimo mi rekao, Boga, Nuciju, neće se udati. Nemoj Nuci, jel, ne soli mi ranu. Ja, i mi ti otala, mene izgrl se iz ljubzi, ja sa opreme, u mene brat reći, mlada, bebe, moje dreka stoji, mame. A i brat plače? Sve to, sve se plače. A, Bože, jajer. I mi ti otala i strmo, sve pješe. A kiša liva, ja kažem svom čovjeku, ti si dobio ženu s napakom. I od dobre loze. A da li je koja, i nema veze, ja opet kažem kad je ona je, ja sam za njega udam, došla ja ovdje što je tu i nema u mene laža, ja sam se opet sve, opet alhamdla imam sve. Sam da ne poliješ. Jeste poliješ, jeste poliješ. Malo. Skloni ono voda, ako niješ, ti sam ne poliješ. Ja. I mi te došla ja ovdje, ono je kiša liva dolu s majićima, stadoše ja, ona je, svi stadoše. Ištom žena dojde, ona mene ljubi, a to mi je zava njegova sestra, ona je umrla sad. I mi došli kući, dojde, ona odmah ozdovala. Nije u kuću, kad ti uniješ u kuću, nemaš da povučeš, nešto je, ja ću pri njim to reći, da povučeš, nema ni za što zakačati. Haj, nema veze, nek meni moj čovjek bude hajirle. Tam vam dol gore i mi te što ono kažu, stradan moj je bio došao brat, jedan komšija, sa, on, mi se pazale. I ufati sa kolo igrat, ti će u meni čovjek, kaj igra, neću, ja ne merem. Haj igra sam, neću. Nije kamšija momak, reci. Nije momak, nisete, ne. Kako jest. Nije, nisete. Onim... Jesi li imao konkurenciju? Nije momak, oni mi se stvarno se pazile, on nezirom, pazile se i brat, oni su bili bod ona. A to je on bio ljubomora? Je. Kaže u mene brat, kada drago, a keva di si ti došao, rekao polako, neke meni moj, nisve dobar. Ja sve po svojoj želje našla, alhamdulillah. I nisam, i ja sutrano, oni odšli kući, i ja sad, aj sad meni mora raditi po kući, krećet. Dragi Allah, kada meni kreće ruke, pa ja ne mene skuvat hljeba. Smijem ja zapaliti? Pa smiješ, Bože. Štetil ti? Ne, pa dobro. Ja, ide ha? Ti da zapaliti. Ne, veze, ajde, moraš. Ja nekak. Neću iza, ovo je, ti si na svome. Neka, neću, ti nama došlo, meni je puno srca. Ne, ja to. Ja to poštujem. I ne se, ja okrećim i sredim ono malo dotrom kuću da bude kako treba, tara kuća bila. I ovo je njegovo sve sad ovdje. Ali nema veze, sredim ja, nema meni haljinkuša, onda trebala haljinkuša doći. Mi na prozor ovako stojimo, ja odšao onu zemcu, dođe on nešto ljud. Rekao, čoveče, što si ti ljud? Kaže, pričat ću, pa daj mi pričaj, nemoj na mene uju izražavat. Kaže, ide jedan i... Kaže, lovo bistrički zet, da ne sasne ne izražava. Ma da. A ovi tam vam, pa neke, nema mu jezika, na šta tebe briga, ja sam tvoja, ti si moj. Ja sam sebi izabrala, alhamdulillah. I on je dva, tri dana, no malo... Puho, jest. I dojde on do sebe. I mi imali kravu, pustimo, i divjer imao kravu i mi, znaš, ja pola kraj pomao, uj, rekao, drog, jelo, poišem, rekao, krava, ona je osmanetva, kaže te on, ako poje, kaže, njoj neće tebe, ako poje, rekao, i meni i tebi će, sve u šali, on se opet napura, haj, nema veze, i tu je opet ta puhu, tam vam, sekora, naj, sram te bila, ti sebi zabiro, tam vam, dol, i mi na prozoru opet se izmirile. Na prozoru kad viće ima ena rekao moja sestra. Kako ena rekao moja sestra, ajma pridnjava. Došao mi brat, sestra i sad sestra i čovjek i kolegica. Došle mi haljinkuše. Meni brate drago, Bože sačuva. Dovediš oni odmah noš, onda ja bila vrsa pripremila, sad. I oni odošli, mene sestra zagrla ljubi i odošli one. I šta ja znam, prošla dva mjeseca ja zapržajem gra, a sve kada mi je ošla ovom jetri, ona je ošla doktoru. Zapržajem ja gra, isto mi neko mi na vrata zakuca. Ja na vrata, kaže, je li ovo čelko još ništa kuća? Rekao, jeste.
kaže, evo mu poziv za, za vojsko. A Bože, dragi, dva mjeseca, ja sam nakon pada. Evo, on rekao 3 godine. Ja, ide je bebe, šta je nevesta, rekao, evo ti sinu za, u armiju, što mi je rekao, rekao mi je 3 godine odbio. Haj, rekao, opet neke, alhamdulillah, sve će i biti i proći. I nema veze, došlo oni zemce, jo, plaćna. Što kaže, plaćiš? Eto ti rekao, gospodine, za vojsko poziv. Pa haj, kaže, neke, šta ima veze, ja ću odbio, nešto odbijat. Alhamdulillah, bit će sve kako će biti. I dojde vrijeme, on se o tu noć sutradaću varno, on se o tu noć napio, sve se ono sabrala, draga, ja se sve krijem. Dajte mi ženu vam, ja se sve krijem, mislim da vam bude lakše, neću što ono kažu. I tu noć sve se razine, mi legli zajta, dragi ono se sabraše, hoće u armiju, dragi jala, kad se smislim, toga dana, neću nikad zaboraviti. Nikad neću, pa nikad mi oni, on ode, znaš šta mi je bilo opet krivo. Svi se sabrali, ono, ali valjda bila u mene imati i braća i svekara i svekar, da izviniš, svi ja izljubim, mene ništa. Haj, nema veze, gledam ništa, odan, a jesu mi često pisma dolazila što bit mora. Koliko je bio tamo? 15 mjeseci. Godinu dana je bio, nije dolazio. 12 mjeseci. 12 mjeseci. Onda da izneš ja ono što, možda ja ne bi ni bila ovdje, ostala sam odmah trudna. Sa onom prvom Sarajkom. I tam vam ja zače da je sve kvrštno, kažu ovdje izgubi se donesce, nasa što im sam bratni ljude dođe. I jedna žena iz Ukoća došla dol bolesna i ona nije bolesna. Jedi oni burek. Ona jede ja, to je burek dere. Kad drag jela da mi je sad onoga bureka. Kaže, u mene brat, droga, kaže, sestro, di ćeš ti, sad bi od nje onih burek donio. Izgubi sam, kaže, bebe, di ti je brat, ako ne znam ja. A on je ošao tam u Bistricu i on je rekao, mama, de razli burek, ona keva pranuje burek. I moja mama, rahmet, je zvuči, ona je punu času nas zavijala i poslala. Ja sam tu času prije, sam to sve pojela. I ja sam se zasitla, jo, sad ne bi nikad rekla bureka više. Gotovo, za života, ja. Do života i krastaveće. To je ta trudnoća bila, jel? To je ta trudnoća bila, a Amelu sam, Amelu sam svojo, ona je sad u klopću, a zet mi je zlatan. Bolji mi je zet od Amele. Ne mora ljuće se, curca. Nek se ona naljuti koliko god hoće, ono, ne znam ja što mora danas ostraviti. Ono je zlatan čovjek. A zet će častiti, čirka će se ljuti. Ne se ona ljuti, ja sam nju rodila, kad sam ja nju rodila 5 kila okrugli, u nju je bilo. Mašo. Za žensko od bebu, ta... Allaha, mi nemam ti šta lakašno, kažu, došao nama sada, onaj, ona, sve, njegov otac imao mlen. I došli iz Vukoća, ja, onaj, sakri, kad ona, Elzina, što su tebe, Nina, mama boli? Rekao, boli mamu stomak. A u njoj isto bilo 3 godine. Kaže, nene, kaže, bebe, kaže, boli mamu tomak. Rekao, neka boli. I ona je ošla u prigrada danama, dovolja on. Šta je? Rekao, mene boli. I ona je išla vam se, evi se, odmah došao, on se zamijenio u trgovini, bila ovdje 2 trgovine. I on mene odvuče. I ja sam tam, što ono, kada sam došla tam, nisam, jesna sporodila, 5 kila okrugli. Elhamdulillah, sva šta insom, sad ti pričaj svoje ako sam zdravi. Ja nemam šta pričaj, si mene zdravišni. Ima, kaže, preskočila je. Kaže, sad, ne znam jesu čuo. Jesam. Sve je lijepo, kaže, samo ti ne može nikako Haman halal što je nisi poljubio. Ja, je rekla sam da nisam. Sve si biće poljubio, pa mamu i babu, kaže. Jesam, sve. Sve, kaže, ka, puncu, kaže, puncu samo. To je da njoj je lakša ambulan. Nek ti, ali opet, eto, sve pribori, opet 50 godina, kad god je godišnjica, on meni kupi. Jo, nema šta reći. Mi smo te pozvali. Pazi, mi, evo. Nije da se ja hvalim, ja se čudim recimo ovoj današnjoj omladini, kaže mjesec, dva pa se rastanu, pa dobiju dijete pa se rastanu. Pa čekaj, kako? Jesi imao oči, jesi li imao usta, jesi. Jesi ti dogovarao, šta kako? Nemam pojma, tu mene se ovaj jedan unuk oženio,
Mislim, sam bio tri mjeseca, nisu bili više. Hajde kad ispričaš, onda će opričat opet malo. I rastaše se. Nije mene, brate, bilo drago, ali... Pa nije. Bila mi druga žena. Taču, Bože. Tako je. A što se tiče što je ona pričala, sve je istina, sad jedno nije istina. Ne volim ja lagati. Jedno nije istina, jedno nije istina. Priča, hajde. Ja sam ošao šadi jednoć i više nisam godinu dana. To je rekla. A posle sam ošao dva put, treći put svatio. Sedam mjeseci se nisveta, Allaha mi ukođe. A tako računaš ono što nisam ni dolazio. Pa nije, uglavnom si dolazio od čudne ime sa strane, kaže došao ti momak. Sedam mjeseci. Ovaj. Nek ti bezdraviš. Imao sam ja konkurenciju tamo, imao sam ja. Ja, on ode drugo i mene, pa što ćeš mi onda? To je, ja neću sirutku. Ja sam protiv kajna kozva, ja sirutku neću. Izvini. Prijatelj je bilo u vodi, u moje vrijeme nosi dugu kosu. Kaže meni bebe, kaže glavno. Još imao dugu kosu? Jes, kaže bebe. Znaš gdje je fotografiju, kaže? Nema je, negdje, dobro, dobro, negdje je bila, ne znam gdje je. A ta imidž? A ovo sam jedno zadnjih 20 godina. Znači, brkovi nisu bili prije? Nisu. A imao sam bradu, kad sam bio u jedinici, jer u Zahid, imao sam bradu, bi rekao sve da sam iz Afganistana. Nije bila nijedna se udala kad imao. Bilo sam iz Afganistana. Ima negdje ovo... Ima Ana, ono, ti nisete u album. Negdje tu, ovaj... Pa nek vidi Junuća od djecu. Ne znam ja, dvije albuma, kušno, ajde. Otići, ona, ima album, ima me tude Junuća od djecu. Dobro, to možemo slikat poslije naprijed. Ja, hajde, ima veze, hajde, nema veze, što kažu, kad on ispriča, pričat će opet. I, a ja sam jedini koji sam s autobusom ošao u svatove. Znači, autobus i sve svatove pokupio i hajde. Rekao sam ja ozaču, kaže ja mogu čekat do 10. Do 10 ti ako čekaš, ima, nema, ti pali autobusom, spava u bisčaku u hotelu. Ti idi. I tako i bilo, ona tila slagat, a ne ješ meni slagat. Ali nisam se Boga mi tilova, hajde, mislim ja moram pričati. I šta će ti biti, sad ćeš pješe. I pješe je iz Bistrice došla ovamo. Gde tebi je bujno, uzmite. Neko, skidu se malo bolje vidi. To je slika, a malo, 30-ta godina sam imao. A di ti je ona slika? Ratna. U novčaniku, to sam ja. Mutna je. Ja. Mutna je i... Baš je zamućena. Nije kamera dobro. Nije izoštrila je. Idi za novčanika. Neka može postati. U crkvenu sliku. A ovo je što sam bio u vojski. Ja sam u vojski bio. JNA? Jesno. Gdje si služio 15 mjeseci? Tito Veles, Skoplje, Delčevo i Kostin dol na granici. I 12 mjeseci nisi dolazio? 12 mjeseci nisam dolazio, ja sam bio dobar vojnik, ja sam imao nagradno 15 dana na gađanju. I što sam jednog ilegalca uhvatio na granici, dobio 15 dana nagradu. Granica s Albanijom ili? Bugarska. Bugarska. I šta će ti se desiti, pokaže se dobar vojnik. Skinuo bi to 15 dana i zabrao ne bi na osudu. Nema osudu. Što? Zaradio plaho. Šta si uradio dobar vojnik? Šta je uradio dobar vojnik? Ja sam porodila, kad u mene diver došao, kaže, nemoj mu sva rekao, ja sam sad porodila. Bilo ti u komšije, bolan, a znali su svi jedan Kiro, nekakav Kiro, Bartalovski, kako je tako reka, Makedonac je, znali su svi da njegovo magare dolazi, voda oko karaule i ono. Govorio mi Magor Munici, Magor svega, Magor je svašta. Ti bio na karauli? Na karauli bio. Koji je onaj film što ima, onaj karaula? Onako nešto slično. Gledao taj film, znači, sa Emirom Hadži Hafizbegovićem? Jesam, gledao sam. Baš se tako i zove karaula? Karaula se i zove. I šta ćete biti, ja čujem, negdje nešto čupa, ne da sad
Pričali su drugi moji da dolazi magare. Neš ti magare više mene smeta. Ja sam za magare. Krk. Ubije magare. Kusam ga. Zašto? Ne mene smirit. Moraš malo odkuljati ono, znaš. Pa ne mene smirit ako... Tu je gor municija, tu je gor strelji. Ja ti ne znam što, ja može tako doći ovdje i... Mora doći i neko... Ja ti ćeš misli da je magare. Ja ću misli da je magare. E neš ti magare više, ja magare roknem. Dobije uzbunu straža, sva komplet izvalje, sve. Sutra dana raport. I to sa karaule iću u kosti dol, u komandu. Dal sam ti ja otišao. Au, kapetan prve klase. Stojan Timov bio, što ubi magare Čajlakoviću. Rekao, nisam ja znao da je magare, da sam ja znao da je magare nebi. A bio je jedan on je bio, ako nije bio iz Mostara ili je bio iz Saraja, Bosanac je bio jedan poručnik. I on je me malo odbranio da ne odem u zatvor, da me ne zatvore. Jer ja sam ispustio čitav šanžir, 30 komada, a ošlo u magare. E, bio se ti, ali eto šta je. Kaže, a on mene, slušaj, piši kući da pošalju pare za municiju. Ja, to bio to. A Bože, svašta. Razumem pisat ću sad, mislim da obiđete. I hajde. Kaže, nagradno si imao, sad ga nemaš. Osustvo neš imat, da ne bi još u zatvor. Jel se slažeš, ma slažem. Hajde. Slobodan si, razumijem, došao napolje. Piši kući za pare da ti pošalju za municiju. Hoću. Ja mislim da obiđete. Kad sam došao gore na karavu, kaže moj vodnik, on bio na karavu, kaže, čega, nek si ga, pa nek ide sve vaši uzeti. Al meni sad mora ići skopat trup, Rajić, ali pomoći meni moj. Ukopat ga? Ja, ukopat ga, sve to morao, sve morao završiti. E, ajde, ne znam da li je on šta naplatio, nije naplatio, nemam pojma, možda jest, možda nije, nemam pojma. Ma nije ni taj Kiro, nije me ovaj teretio, što se tiče, nije ništa vršio nekakav pritisak. Ma ako vidim ja šale, pa nije, nismio možda. Pa, šta je tu bilo, ja. Ne znam. Ja kažem bebi, kad ti dobijem pomoć, dobijem ti ja telegram. Slat pare. Aha. Ja dobijem telegram. Inače, ne bi došao kući doći. Dobijem telegram, žena se porodila. Maša. Kaže meni, vodnik, šta ćemo sad? Šta kaže, vidit ću ja, kaj je dolo komani. Telegram ipak. Eto, podmogu, palo. Kad on sutra dan ode, kaj opremaj se, ideš kući. Hej, sad meni se ide kući, ne ide se kući. Sve priča kako je, sve kako je kad se... Evo priča. Ide mi se kući, ide mi se kući. Ajde, znam što se ide, a što se ne ide? Pa ne vidim, što ću žena porođena, što ću kući. Sve priča šta si rekao i šta kad se došlo, sve priča. Neću joj spetat pričati. I neće, ajde, ja sam došao u kući. Ne valja lagati. Tu autobus stavio, izašao ja, ne znam ko je nekakav muštumke, nije odošao, nemam pojma. Jo, ležao u sebi. Ne može smijat, sve pričaj. Nako otvorio se ovo i djete dreći, pošteno priča.
ne znam pa sam rekao. Kaže, znaš ti, nisam te ne volim. Kaže on, mater, kaže, kako more biti livada uzorana bez konja? Je, to sam ja pisao, to sam ja pisao iz vojske, tebi kad si ti meni pisala da si u drugom stanju. O Bože! Ovo je jedna prava čajlakovka, sve jedno. Ista on, jel? Isti, sve čajlakovka. U mene je mati bolila nju. Bolila ona i mene, i mene su... U mene na stolu sam što nije bilo tičeg mlijeka. Ja kažem, ona je meni zubama. Ona ti je zgrmila, veli, doćeš ti, da ću ja te pokazati. Objasnit ću ja tebi. Ja, jes, tvojna je bila dobra. Znači sve kroje, i on objasnila sve. Jes, kad je došao, ej, kaže, nemoj da dobiješ, ja se sve sjećam. Volili su oni mene, štiće to. Jesu i otac imate. Ja nemam sve očino što je, znači jedno ja imam gore darog ugovora. Gore u papirima. Ne moraš, to nije to. Ne, i ovo što sam dao ovako za džamiju i ovo sve imam. Sve to, malo što. Znači sve što je bilo očino, to je on sve dao mene. Ali ja nisam ti opet uzeti sve. Opet sam dao i sestrama i sve sam dao. Nisam. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.